ti već imaš jednu želju. Halo. Halo. Bumbar ovdje. Zdravo, Bumbar. Ovako imam za naredni utorak. Imam jednu želju, ali bunar je suviše plitak za nju. Eto bi otvorili ovako na ovu temu. Važi, super je. Hvala ti. Dobro večer, i ovo ovdje. Eto i ove. Pred bunarem želja. Evo ovako. Ajmo mi ovo da časkamo, na. Kultivisan. Pitam čovjek Svetog Petra. Jel imate ovdje bunar? Imam jednu želju. Ovo, bumbar ovdje. Baš mi je drago. Eto tebe, čekaj, jel ti ima nešto? Imam to u evidenciji, pa kaže ono, imam jednu želju, ali imam jednu, ne ženu, nego imam jednu želju, ali bunar je mnogo plitak za nju. Baš mi se sviđa, baš nešto razmišljam da li da je zaokružim. Da, evo ima još par. Ajde da čujemo. Imam jednu želju, samo ako bi mogla više puta. Imam jednu želju, ali ako može više puta, dobro. Bacio sam noćić u bunara, a izašao je pošta. Imam jednu želju da se ne sapletem ispred bunara kao prošlo. Dobro. To je to. Imam jednu želju, ali da li može više... Ako bi mogla više puta. I ono sa poštom, baš nešto nisam najbolje čuo. Bacio sam noćić u bunar, a izašao je pošta. I bunar greši. I bunar greši. Okej, druže, hvala ti velike. Ćao. Čuli smo Bumbara. Idemo dalje. 2, 2, 1, 4, 5, 6. Da, pokušamo da pronađemo duhovit, otkačen, ali odgovor uvek sa stilom kad je u pitanju ove emisije. Halo, dobro večer, izvolite. Ovdje Kluzo. Kluzo. Inspektor Kluzo. Kako to dobro zvuči, jel? Pa, izgleda. Izgleda. Kako je plata? Pa, nije loša sam. Ne. Francuzi ne greše, jel? Svakog prvog. Imam već nekoliko par komada. Imaš nekoliko nepar komada? Da. Dobro, ajmo krenemo sa parno. Evo, idemo. Pa prvo sa nepar, ipak bolje. Ajde. U bunaru nije bilo želja, jer sam izvukao praznu kofu. Dobro, par. Druga, ko je još našao treću u rupi? Dobro. Treće je bunar želje Fatar Mogana slepog putnika. Dobro večer. Isus? Hristos Superstar. Nemamo muziku iz te predstave. Ali bi volao da imam. Imam 4. Šta imaš 4? A 4 želje imaš? Da. Tebi treba jedna trećina, odnosno jedna trećina zlatne ribice. Pa ima jedna. Ne, tebi treba jedna onako prava zlatna ribica i jedna vajtina. Ova hendikepirana zlatna ribica. Ja htio da kažem da imam i ja jedan fazon u vezi toga. Dobro, ajde da čujem. Evo, pa neka bude on prvi. Ajde, neka bude prvi. Imam jednu želju, a to je da imam nekoliko zlatnih ribica. Pa dobro, to je standardna želja, tako da ajmo nešto novo. To sam već čuo. Evo novo. Evo novo. Nove novosti, novi oglasi. Želja mi je da hor bečkih dečaka nađe izlaz iz javne kuće. Evo ovako. Želim da 2 i 2 bude više 4. Dobro. I na kraju, želeo sam da dođem do bunara želja, ali autobus je pukla guma. Želja mi je da hor bečkih dečaka nađe izlaz iz javne kuće, tako? Da. To bi bilo to. Okej, cool. Cool je, sad je cool. Ovako, prva želja. Imam želju da dobijem Robija dekapa odelo. Imam želju da dobiješ Robija dekapa odelo. Da. Dobro, kapu ću da ti sredim, a Robiju vidi sam. Okej. Važi. Onda druga želja mi je, želeo bih da gledam 3D sliku iz 4. dimenzije. Dobro. Želja će da ti se ispuni, koliko sutra? I treća želja mi je, u stvari, to je... Probaj da se voziš liftom u Đuri. Želim da ne zamenjujem više pikavca sa svicem u potpisu Komarac. Želim mi da ne zamenjujem više pikavca sa svicem u potpisu Komarac. To je dobra, stara fora, ali lepo ukradena, moram da priznam. Kasper. Imam par komada. Dobro. Želja jednog miša. Želja jednog miša. Pentium. Miši finale. Ovako imam još jedno. Ajde, želja jednog miša, Pentium. Imam još jedno. Ajde da čujemo. Želja jednog točka, da se zove Jimmy. Želja jednog točka, da se zove Jimmy. Toliko je. Pa dobro, mislim, Radomir je ipak bio putnik, ali nije bitno. Ćao vas, ovdje opet Kluzo. Kluzo, izvoli. Imam još 3 želje. Slušam. Imam ovako, prva je, želimo da često idemo u lov na veštice, u potpisu Ivici Marića.
Želim da često idemo u lov na vešticu, potpis Ivice Marica, ok. Drugi, shvatio sam da taj bunar ne radi, u toku je renoviranje. I treće, i Plavuša je stala ispred bazena, samo što toga nije bila svesna. I Plavuša je stajala ispred bazena, samo što... Ispred bunara. Samo što toga nije bila svesna. Dobro večer, ovdje je umorni odžačar. Umorni odžačar? Da. Vi čistili, vidite zapušena rupa džaba. Aj malo da pričam. Parodija na ove bunare, znaš. Ma dosta mi je tih bunara umorni odžačar. Dosta mi je tih bunara umorni odžačar. Da, doviđenja. Doviđenja, hvala veliko, prijatno. Ajmo da čujemo tebe, Buđani, pošto ima... 24, da, se pročitam sve do napravim nešto. Imam 24. Ja, svaki mesec po 2. Ajmo, odaberi ono the best, molim. Evo da pokušamo. Ajde. Želja konobara, od svih koji piju za zaborave, tražimo na platu naprijed. A ovo je dobra. Želja konobara, od svih koji piju da zaborave, tražim da plate unapred. U redu. Evo, želim da me neko voli, u potpisu virus. Želim da me neko voli u potpisu virus. Još da kažemo ejt, ali nećemo. Želim da imam maštu. Tako ću moći da upoznam mnogo devojaka. Dobro, to nije nešto, Dobro. Evo ovako, čekaj, staj. Želja svake žene da postane ovca. Jer jedino njoj se veruje da je prirodna glupa. U redu? Želja svakog kosmonauta da bude poznat kao lajka. Želja svakog kosmonauta da bude poznat kao lajk. Pa jest. Juri Gagarin i Lajka se pamte, svi ostali manje više. Ili smo mi to više naklonjeni istočnom bloku. Vidi ovako, on se meni sviđa najviše. Ajde, čujem. Želim da budem budala na višem nivou. To jest da imam više sreće u životu. Dobro. I još jedno je vas, vidi ovako. Pravo svakog autora je da može da obradi svoju stvar, tako? Da. Ja sam jednom to rekao u toj vašoj emisiji. Opet, možda se tiče ove večerašnje teme. A glasi ovako, želim da postanem muško, potpisu Virgina. Toliko. Hvala ti, druže, ono sa konobarom je sjajno. Alo, dobro večer. Izvoli. Ovdje na nekim tvrtima. Izvoli. Imam samo jednu želju za sada. Ajde. Ovako, mislim, želja jednog alkoholičara. Da? Da se ne udavi u vodi.